Hvala vam što ste došli ovde, nemam da vam vratim penzije, ali nadam se da će neko uskoro da se vrati, čak i na Voždovcu. Evo, pošto nemam šta da radim na raspustu sam, može jedan usmeni ispit za vas, da se malo opustimo svi zajedno. Ja ću vam postaviti par pitanja, nadam se da ću čuti odgovor. Evo, probajte zamislite ovako, da li možete zamislite neku državu gde jedan čovek drži svu vlast? Da, ne? Znate, dakle. Da li možete da zamislite državu gde se vrši nasilna kontrola opozicije i maltretiranje svakodnevno opozicije? Da li možete da zamislite državu gde se vrši kontrola ekonomije i gde se svaki dan kupuju preduzeća i otimaju privatnicima preduzeća? Da li možete zamislite državu u kojoj država pokušava da vam nametne kontrolu svakodnevnog života, gde od kako je neka vlast došla na vlast i zauzela je, stalno pričaju, pazite se, možda vas prisluškuju, gde stalno ubacuju neku paranoju, gde jačaju vojsku? Možete, jel da? Da li možete zamislite državu u kojoj vlast radi takozvanog ekonomskog kvazi napretka guši slobode ljudi i svaku kritiku bukvalno gazi, pa čak i kad je ona konstruktivna? Odgovorili ste pet puta tačno na nećete verovati definiciju fašizma. Dakle, ovo što sam vam rekao je pet karakteristika fašizma. Pa razmislite u kom smeru ide ova država sa ovom vladom. Ja nemam puno šta da vam kažem osim toga, osvrnut ću se na par nekih momenata koji su nas lično boleli u poslednje vreme i koje mi se vrte danima po glavi. Predsednik je napisao tu pismo u kome je bukvalno rekao da prezire nas, da prezire akademske građane ove države. Nazvao je nas lažnom elitom. Ja stvarno ne znam šta je veća ironija tu. Da li je lažna elita grupa ljudi koja je zaista stekla diplome na univerzitetima u ovoj državi ili u inostranstvu sa zvučnim imenima, ili grupa ljudi koji je sa njim u vlasti, koji ima prepisane i ukradene diplome? Morate da se odlučite, fašisti ili lopovi, to je nezgodna kombinacija. Dva u jedan, mislim. Hoćete tri u jedan. Pored toga što aktivno pokušava da nas podeli, dakle, moja majka je bila metalostrugar. Ti ljudi koje on naziva krezubima su ljudi među kojima sam ja rastao i išao u školu. Nema pravo da vređa moje roditelje i moje komšije. On je u svom pismu nazvao moje prijatelje krezubima. Niko od nas nije. Predsednik ove države pokušava da nas podeli i da nas zavadi. Ja nikad sebe nisam smatrao elitom, niti 90% mojih kolega. A u svakom slučaju, nama elita ne znači ništa, i ne znači nam ništa i zato ne kupujemo diplome. Zato ne prepisujemo svoje diplome, zato ne plagiramo svoje diplome. A to je valjda definicija lažne elite. Šta je 3 u 1? 3 u 1 je manipulacija. Dakle, ja ću ovde da citiram, pošto je vrelo vreme, citirat ću hladno pivo. Dakle, ova vlast nama govori da ništa više nije sveto,
sve je bruto i neto, sve je zabava. Dakle, sve što oni kažu, sve je manipulacija. Manipulatore, sad je ovaj treći. Dakle, ja zaista kad slušam izjave predsjednika ili dobrog dela članova vlade, više ne znam da li da im ozbiljno verujem ili je zapravo svaka njihova reč jedna najobičnija manipulacija da nam bace neku kosku, da mi danima bijemo glave, da reagujemo, a oni se zapravo samo igraju nama, nažalost. Svaki put kada predsjednik ima neki novi plan, mislim da ne treba da ga shvatimo ozbiljno, nego samo treba da shvatimo šta on hoće time da postigne i šta hoće da dobije za sebe. Sve je to jedna velika laž. Zbog svega toga, ja bih da ovdje istaknem jednu ideju mog kolega i prijatelja Slobodana. Mislim da mi ovdje treba da se ujedinimo i da zaštitimo predsjednika Srbije od Aleksandra Vučića. Mislim da moramo da zaštitimo institucije ove zemlje od njihove okupacije ovakvim uzurpatorima vlasti. Dakle, moramo zaštititi instituciju predsjednika od Aleksandra Vučića. Moramo zaštititi parlament od ovakvih poslanika koji nam vređaju novinare i šire jezik mržnje. To se ne sme raditi u parlamentu. Ja vas neću zadržavati puno, imam još samo dve kratke stvari. Dakle, jedna je, molim vas da i kad ste šetnje prestanu, ne prestanete da protestujete. Ako se šetnje nastave, nastavite da šetate, jer sve što ovoj vladi i sličnim manipulatorskim vladama odgovara, jeste da vi prestanete da se bunite. Pobuna je jedino što imamo. Građanska neposlušnost, ma kakva bila, pokazuje im da ne mogu da rade bilo šta. To što su ljudi izašli i zaštitili ona stabla dole kod ušća, to što su, što sam jednom pomenuo u Utisku nedelje, neki moji prijatelji iz Kosovske Mitrovice svojim telima štitili stabla koja tamo stoje godinama da ih ne bi posekli, a znate zašto su hteli da ih poseku? Da bi mogli više ljudi da dovuku nasilno na miting Aleksandra Vučića. Ljudi su dole izašli i zaštitili ta stabla i ta stabla sada stoje. Znači, možemo da se odupremo i ovo što ste danas ovdje pokazuje to. Ma koliko nas je i ma koliko nas ostalo, čak, kažem, i kad šetnje prestanu, mi uvek možemo da se odupremo i ne da možemo, moramo. Ja ću za kraj da vas ostavim sa jednim, mi sada vodimo veliku borbu oko ovih lažnih diploma. Tražimo od jedne komisije da reaguje, druge komisije vraćaju jedni drugima. Želimo da isteramo da se te lažne diplome ponište po svaku cenu, ako su lažne, naravno. Ne želim da prejudiciram, ali sve što mi znamo nam govore da su lažne. Svaka njihova reakcija je nova manipulacija. Kada kažete da postoji lažna diploma, oni odmah provuku nešto da je neko iz opozicije uradio nešto još gore. Meni, nažalost, neki moji prijatelji kažu, pa šta je ako Siniša Mali se dokaže da je plagirao diplomu? Možda ima puno takvih diploma. Koliko god je takvih diploma, moramo sve da ih poništimo. Jer i kad ode Aleksandar Vučić, te diplome ne smeju da ostanu ovde. Možda mogu u medijima da nas lažu, da nam mažu oči, ali ja bih poručio jednu staru izreku svima koji su plagirali diplome, bili oni ministri ili ne. Možda ne možemo da dokažemo još uvek da li imate, ali dragi moji ministri, zemlja zna, nebo zna, ministre znaš ti, a znam i ja.
I nemojte nikada zaboraviti sve ovo što se dešavalo, što svaki dan po medijima čujete, i nemojte nikada zaboraviti snagu koju smo svi ovde pokazali, koju pokazujemo mesecima, jer da citiram još jednog, meni jako dragog, nažalost pokojnog čoveka, ma šta mi uradili, ma šta nam govorili, ja sećam se.